Dobar dan, dobrodošli na Mami kanal. I danas, prvo, pre svega, hoću da vam se zahvalim na svoj podršci koju ste dali na prošlom videu. Znači, dali ste puno lajkova, puno komentara ste ostavili. I ja vam od srca zahvaljujem. Evo, danas ću probati ovaj predivan sok od koprive sa aromom kivija. On je prepun raznih vitamina. Vidite kakve jake zelene boje. Fantastično. Mnogo je lep. I kao što sam rekla, ima tu puno vitamina, puno gvožđa. I rekao sam, zahvaljujem se stvarno od srca za prošli video. Pa hajde sad da vidite kako se ovaj, to jest prvo ovo nije sok, ovo je lek. Pa ako želite da vidite kako se pravi, nastavite da gledate ovaj video. Dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u moju kuhinju, ja vas pozdravljam puno, sve one koje me prate i koji žele da saznaju šta ja u mojoj kuhinji pripremam i šta radim. Evo danas, pošto smo u prethodnom videu govorili o lekovitosti i hranljivosti ove malo čudotvorne biljke koprive, ja ću vam danas pokazati kako ja pravim sok od koprive koji je izuzetno dobar za imunitet, za anemiju i za ostalo. I jako je ovako ukusan, može se piti umjesto drugih sokova. Šta ja tu imam, šta ću da sve stavim u tom soku? Prvo vam treba negde oko kilogram koprive, koju sam ja ostavila da odstoji 24 sata u hladnoj vodi i ona je evo ispustila jako zelenu boju. Znači ti svi minerali i sve što ima u toj koprivi se razložilo u toj vodi. Dalje šta mi je potrebno, ja sam tu uzela 1 kg šargarepe. Izvinite, imam jedan grejpfrut koji ću da dodam i imam 2 kg limuna, pošto ću ja to da meljem sa korom. Limun sam lepo oprala, znači lepo operite limun i ostavite da isto kao i kopriva odstoji jedno 24 sata u blagom rastvoru sode bikarbone. E sad sam ja to malo ponovo stavila u hladnu vodu da izvuče, da ta soda bikarbona se ispere lepo. Tu imam još jednu posudu kroz koju ću da cedim, jer ja ću osim vode, ja ću i samu koprivu da sameljem u tom blenderu koji imam. Se da vidite, dodaću, kad sve to sameljem i procedim, dodaću evo ovako pola kilograma samo ovog žutog šećera, koji znači nije rafiniran, nije obrađen, bez znači nekih tih konzervanasa ili šta ja znam šta već dodaju. I imam jedan ekstrakt od kivija, eto možda neka deca ne vole, ja mogu i ovako to da, i moje dete i mi volimo da pijemo bez toga, ali možete da dodati ekstrakt. Neka deca će pomisliti da je to sok od kivija koja ne vole koprivu, da osete miris koprive. Možete tu čak da dodate i cveklu, 2-3 cvekle možete da dodate, ali ja evo ovako ću vam trenutno pokazati, znači sa ovim. Ja ću uz dodatak vode limun ću da isečem i dodavat ću lagano u taj blender šargarepu i sve to, i vodu ću dodavati pošto blender ne može da radi bez vode. Znači dodajemo šargarepu, režem na kolutove šargarepu da bi mi se brže, prvo ću da stavim koprivu, evo ovako, moram to u manjim količinama da se ne bi oštetio blender. Dodaću ovako šargarepu. Ko ne voli gorčinu, jer sok će imati
горак укус може да олјушти кору, значи да само иде тај средишни дел или да исцеди сок. Меѓутим, јако е здраво со свим тим да се додае. Ќемо поновити цел тај поступак. Што ќе да самелем свете намерници кои имам. Тако. Могу да додам и еден грејфрут. Грејфрут е црвени. Можете да узнете било кој. Он е јако добар и диуретик. Значи, користан е, не можу да скинем кору, јер негова кора баш јако горка. Као и сам грејфрут. Ај, сад ќе ту додати воду, е, тако. И онда ќе то лепо да изблендам. Изблендам лепо. Изблендала, те се састојке сипаќу у ову посуду, де сам ја овако мало импровизовала. Можете да користите газу или неку завесу, или шта ја знам, ја користим неку завесу, неку крпу или нешто што имате чисто, кое сте предходно лепо опрали и откували, и онда у то сипам. И кроз то ќе да процедим се ове моје састојки, да та густина не иде скроз, него да остане. Тако мало старински начин, али е ефикасен. Поступак ќе да поновим све док не дојдем до краја, а онда ќе да тек да додам шеќер. E, evo, ja sam izblendala i iscelila sam. Videli ste kako možete gazu dva puta da sklopite onako malo gušće. I to je ono što sam dobila, znači nije to nešto jako gusto. Vidite ovako je tečno. Tu ću da, evo vidite, to nam je ostalo izblendano. Ko nema blender može da iskoristi da narenda tu svu šargarepu i to, a koprivu će morati samo da ocedi, ne može da izmiksa, da izvuče sve te hranljive i te zdrave materije iz nje, zato bolje je blenderom po meni, mislim, ko kako može i kako može da se snađe. U ovo možete da dodate 1 kg meda ili pola kilograma meda, zavisi kako volite i da li volite da sok bude kiseli ili da bude slađi, jer to je u stvari, dobijamo neki sok koji ćemo da rastvaramo sa vodom, a možete i ovako jednu čašicu, jedan deci da se popije dnevno ili možda i više. Za decu je dovoljno jedan deci da popiju. Ja ću tu da sipam, rekla sam vam, evo ovaj ekstrat od kivija, da to bude baš jako zeleno zbog dece i aromu kivija, da u stvari misle da piju kivi, sok od kivija, a ne da tu ima koprive. Znači dodat ću taj jedan ekstrat. Onda je jako lepo zelenu boju, pa deca misle da je to kivi. Kaže vam, ako za odrasle, to i ne morate, jer nama je bitno da je to jedan lek, a ne sok, nego lek za anemiju i za imunitet, poboljšava imunitet, verujte mi, posle ovih zimskih dana. Pošto sam dodala ekstrat od koprive, dodala sam i pola kilograma žutog šećera. Vi možete da dodate med, možete da dodate običan šećer,
ko kako voli i sačekat ću jedno sat, dva, znači da se šećer otopi. Posle toga ću da nasipam ovaj sok u staklene flaše. Ja ne volim plastičnu ambalažu i nije baš ni preporučljivo da se drži u plastičnoj ambalaži. Drugo, šta mogu da vam kažem, možete koprivu da iskoristite još na jedan način, osim što možete da napravite sok od nje, možete da pokisnete koprivu da odstoji jedno 2-3 dana u vodi u nekoj posudi i da tom vodom zalivate cveće, čak i fajtalicom da prskate cveće, onda ćete da uništite ako ima cveće slučajno one sitne biljne vaši i zemlju ujedno hranite tim hranljivim materijama koje ima u koprivi, a ima toga dosta, verujte, i cveće će vam biti jako lepše. Evo, to je bilo za od mene, vidit ćemo kasnije koliko će da ispadne od ovog soka, gdje sam ja potrošila, znači da se vratimo. U 3 litra vode ja sam stavila 1 kg koprive, ostale su 24 sata. Narednog dana sam dodala limun koji isto odstojao u blagom rastvoru sode bikarbone, šargarepu kilogram, jedan grejpfrut, jednu bočicu ekstrata od kivija i pola kilograma žutog šećera. Vi možete dodati više ako želite, dobit ćete gušću masu. U stvari ovo je jedan sok koji može da služi da se rastvori sa vodom i mnogo, mnogo je zdraviji od veštačkih sokova. Poslije ćemo da vidimo koliko će to da ispadne, koliko litra smo dobili od ovog. Evo, od šećer se istopio i od one mase ja sam dobila 5 litra soka koji ću smestiti u frižder. To je to, možete da dodate još, na primjer, više šećera, dobit ćete normalno veću gustinu i možda ćete dobiti više soka, ali to sve zavisi ako volite slađe, ja ne volim slatko, evo, sad ću da vam to nije, verujte, sok, to je jedan napitak koji vredi više od svih sokova, ima prelepu boju, prelepo miriše, meni ne smeta kopriva, ali ja sam ipak dodala, tu je kopriva i šargarepa, ali i limun i grejpfrut, ali ja sam dodala eto jedan ekstrat od kivija, tako da ima još lepšu zelenu boju. Probajte i verujte, nećete se pokajati. Ja vam kažem da je predivan. Toliko je zdrav, verujte. Iskusit ćete i sami, samo probajte i napravite. Puno pozdrava od mene i moje kuhinje. Nadam se da će vam se sviđati ovaj moj recept. Ja vas puno pozdravljam. Lajkujte, šerujte ovaj recept, neka ljudi znaju jer je stvarno vredan. Vredi više od zlata. Hvala vam i prijatno. Ćao.